Suns. Ide lopta dalje, Dončić otvorena trojka, evo trojke za Luku Dončića, trojke koja ostavlja Dallas u igri. Prva trojka nove utakmice za Luku Dončića. I on je malo frustriran, ne ide mu večeras, ali ima vremena i dalje. Prva trojka iz petog pokušaja, ali 13 poena i 7 skokova za Rukija koga ne ide na ovoj utakmici. Matthews. I dalje Matthews, probat će on za 3, isforciran šut. Faul izgleda nad DeAndreom Jordanom, samo da imamo da li Hardena ili Krisa Pola. Mnogo isforciranih šuteva igrača Dallas u ovoj poslednjoj četvrtini. Nisu baš tražili prava rešenja u napadu i... Houston ima prednost. Lična Krisa Pola. 15. skok je bio za DeAndrea Jordana. Rekuh. Zapravo ne 15. 16. Od čega 8 ofanzivnih. Ako je tačno, ako upisan ovaj skok. Dončić protiv Capele ima miss match. Dončić probaće iz tebeka za 3. Luka još jednom za 3. Dve vezane trojke za Luku Dončića i evo Dallasa na minus 2. Tačno 2 minuta do kraja. Harden sada uzima loptu. Da, 18 skokova ima DeAndre Jordan, 9 ofanzivnih. Sada je tek upisano. Chris Paul neće dobiti slobodna bacanja ili hoće? Neće 3. Dobiće 2 jer je bonus. Ali ne pogađa Chris Paul. I drugo. Ovo se retko viđa. Šta se dešava sa ekipom Houstona? Delova da su prelomili ovu utakmicu. Dončić čuva ga Tucker koji se spustio u stav. Dončić traži prodor, ukopao se u mesto i 8 poena je vezao Luka Dončić. Ponovit ću još jednom utakmici gde ga ništa nije išlo. Evo ga na 18. poenu sa ovih 8 vezanih. I donosi izjednačenje ekipi Dallasa. Harden. Sada će on rešavati. Harden protiv Brunsona. Harden preko ruke za 3. Sve je promašio Harden. Spoljni deo mreže. Spoljni deo mreže. I Dallas ima šansu da dođe do preokreta. Treba istaći da Jalen Brunson u svakom trenutku kada je bio na Hardenu je odigrao sasvim pristojnu odbranu koliko god to moguće protiv Jamesa Hardena. Opet Dončić uzima loptu. Tucker se spustio u stav sve vreme. Pogledajte kako odbrana igra PJ Tucker i u onom prethodnom posledu da je to radio. Iskreirao je miss match Luka Dončić, napašće Capelu. Dončić slomio ga je, step back za 3. Luka! Poznati američki novinar Bill Simmons je napisao nedavno da je već u mladoj svojoj NBA karijeri Luka Dončić stekao to pravo da ga zovemo samo imenom. Kao što se kaže samo LeBron ili samo Kobe, eto, već sada mogu svi da zovu njega samo Luka. A i mentor je zadovoljan. 105, 102, kakva serija Luke Dončića. 11 njegovih vezanih poena. To je ujedno i serija Dallasa.